Está a tirar, deixa. E aí, deixa o off. Oh, yes. Está. Šta on radi? Ja, šta misliš da ga mi slučajno zaboravimo ovde? Ajde, molim te. Good morning everybody i dobrodošli na vaš omljen YouTube kanal. Wow. Vidi, ljubav, vi mogu da trčim kao... Ovo, jebote, koliki prostor, ljubav! Da, zato i vidim još. Ovo će biti moja kancelarija jednog dana kad mi iznajmiš. Da. A, šalim se, da. 300 eura. Koliko? 300 eura. Oje, nemo nešto kao ono, pošto se volimo i to popust. Ne, vidim. Vidim, ljubav, kao? Zato što su podovi crni, ja sve ručno vidim. Ova kancelarija. Da mi montiraš 100. Da? Jedan stupuje, da možeš odmuti. I ove čakam da dođe da mi ovo zatvore. Tu će se biti brandirano naš logo, ružine, sve. Ne znam samo kako onaj prozor da očistim. S lesvama, lutrama. Ja ne imam zakljena. Smislimo nešto. Ovo je 100 puta bolji nego onaj prethodni. Da, to je ovaj 300 eura, onaj 0 eura. Jasno. Moram da izmontiram onaj tvoj video, brate, mili, da izbacimo više, da ljudima bude jasno o čemu se radi, ali, brate, ja mislim da već svi znaju da je za tvoje udruženje. Ako znaš za Sanjino udruženje, lajkuj obavezno. E sad, videli smo šta mi cura radi, a je sad da proverimo šta mi kolege, slash drugari, slash ovi s kojima moram da se družim, radi. Znači, ne došli, gledam 12 sati na poslu. Vrte, više, hvala Bogu, ne toliko. Halo, ovaj, brate. Dobro, zato što sam, ja sam se uznapredao u životu, otišao sam iznad tebe. Ne, a jesi, brate? Da. I sad kad pišam, pišam po tebi, jer što ti si sirotinja. Zato plaćaš i kafu. Hvala, baš je danas stigao mi nov fotoaparat. Uuu, pa bit će tu dve kafe. Hvala fotopremio Sipović je Darko koji mi je donio fotoaparat. Možete nas sponzorisati ovako inače, ono, mesečno da nam dajete. Ajde, Miki, otvori se malo, nemoj da stisneš. Može i cash, ne mora na račun. To ćemo izbaciti iz videa da ne vide svi. Znači, ni kafu nisam popio, čovjek već odlazi, napuštam, ja ne mogu da verujem. Srkni, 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 srkni. Aj, srkni to. Naposrkao sam, šalio sam se. Au. Evo, posle kafe, ručak za Dušana. Dušane, da li si ti uzbudnjen što dolaze deca na druženje? Ne baš. Što si uživo, uživo si. Narnih, pa jedno dobrih 12 sati. Moka. Hvati, vajde, šta si, dok spavam će biti na me. I dok spavaš će biti na tebi. Najebo si. Evo ga, stigli smo. Vidi ga, vidi ga! Na... Kao divljak mali. Šta ti hoćeš? Neš valjda kod mene. Jeli, bando? Oh my god, znači katastrofa. Sad daj se tamo, rivo, svaki dan, ceo dan. Inače, Uroš hoće da igra igrice, ali ne može jer šta? Nema daljinskog. Ti si našla daljinski, daj da probamo taj daljinski, hoćeš? E li tu negde? Ej, skloni ovaj tamo jastog, brzo. Skloni i ovaj jastog. Ej, ti pomozi, ej, drži ovaj jastog. E, evo ga i ovaj. E li tu negde, ha? Ja, brate moj, pa nema nam daljinskog čoveče. Ej, probaj ti, proveri ti, gurni, ti imaš manju ruku, brate, ajde. Ha? E li ga vidiš negde? Da. Nema ga baš, ha? E, pa ti si našla neki daljinski. Ćemo probati da vidimo dalje ovaj, ali nije ovaj TV, ovaj brate neki LG-eva, mi nemo taj. Šta kažeš? Evo ti nazve daljinski, ajde. Ja, izvoli. I, neuspešno, znači nije niti. Šta? Pa, brate, ne bacaj mi daljinski. Da se nije TV, ne mogu sad da igam igricu. Svarno nije u redu, jel da? Op, op, op! Bravo, minjon! I s tebi spava, Mico! Ne, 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 ne! To ne smeš. To nije, to, ovo je kao prvo pokvareno. I raspada se. To je čokolada! A, to je stara čokolada, da. Ja, vidiš, ne, možeš da probaš staru čokoladu, još se pokvarila već. A ti ne možeš to da jedeš, jo, živote moj. Misliš da je meni lako s vama, a?
Hoće čokolade. Ajde, otići ja poslije da ti kupim čokolade. Ali moramo prvo daljinski da nađemo. Oh, jebim ti sunce. Brate. Alo, deca. Ajde, ovaj to stavi tako, lepo. Spusti lepo. Ovako, staviš tu. Oh my god. Šta ti radiš? Jedeš ovo. Ma, nisi čorava posla, napraviš mi samo sranja. Ja, vidi šta mi uradi, vidi šta mi uradi, mala devojčica. Jeli, polomila si ovo. Vratili smo se na dečku heroin. Yeah, bote. Ja sam mislio, majke mi, da će ovdje biti bolje nego uroška, da će biti mirnije i sve to, brate, ništa bolje nije. I ovo je divlja, vidi ovo. I evo ga došli, Dušan, da spasi dan. Daj, glavim. Znači, katastrofa. Ti znači sad padaš kao Dušan, jel? Da. Ajde vidim još jednom kako je Dušan pao, ako ti nije problem. Tako je pao Dušan. Stvarno si tako pao Dušan, ne? Dobro, hvala ti, ne moraš više da padaš kao Dušan. Jasno mi je, deli mi kao da se povredio Dušan. Jeli, guzice? Šta ti? Ajde! Šta, zašto moraš odmah telefon? Voliš kad ti dođu Uroš i Mijuna? Da ti ljubite moj, lijepo moj, devojče. Ne, možeš ovaj ljubiti. Kako ide? Uroša, hoćeš da vidiš kako Fortnite igra Dušan? Ne! Nego šta hoćeš? To ne je autić koji brzo ide. A gde je taj autić? Tamo gove. Nego ti slomila? Slomila ti ovu jednu. He he, tvoja mezimica. Ovo, vidiš, to belo sanja. Šta je? To mi je ona bacila. Snimio sam. Ti nisi bacio. Pa, dođi da vidiš šta! Pa vidim, ljubav, kao ciganče sam. Ajde da vidimo, gde, koji je ovo autić u pitanju? Ko, ovaj? Da. A ne možeš, taj brate, taj će da se rastavi. Jesi pitao Dušana da li smeš? Pa, Dušan je dao da si igramo s ovim autom. Gle samo. Vidi. Vidite kako je Dušan zadovoljan. Daj ti meni, Pa da dobar, što ću? Da, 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 samo boju i neki spray. Budi zahra, dobar, babuna. Što ga šedam. Nekako, ona čuva decu. E, vidiš? E, hajde, dovoljeno. Ajde, dobro, vidiš? Aha, s tim krilima leti. Šta je to? Koji je, sviđa ti se? Koji se sviđa? Koji se sviđa? Da? Ljubavi, pa ne može odmah crnci, brate mili, daj brate, nađi barem nekog mlađeg. Nemoj da diraš tako. Nemoj, Mico, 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 ne, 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 ne. Bravo. Bravo, ajde, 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 ajde. Je, ko je to meni Beyblader pravi? Jesi videla? Ajde da padneš. Reci prikino! Nije, to se još vrti čoveče! Ajde. Što se lako vrti, Urošan? Urošan! Ajde, ajde, ajde! Brate moja. Jebim ti sunce, pa skoro si pala! Šta ćeš zavrti? Ajde, tu ga zavrti! Mona, bre. Realno, tvoje kevo mi dužno sad već jedno 1500 dinara. Šta polomila je? Na zdravlje. Da. Da. Koliko šta je tu? Ovo za sveću. Ja stvarno ovo ne razumijem. Znači, ovaj guru za decu je došao i vidio ovo. Volo, ovaj gospodin je knjigu držao u ruci. Je ti lakša mamu kako je došla? Ne? Jel da? I eto, kada. Prekino. Aču, on je džip. Koji džip? Nema džipa tamo, brate moj. Aču, on je auto. A auto ne možeš. Znaš zašto ne možeš auto? Znaš zašto ne možeš auto? Jer sam ti dao i nisi se lepo igrao s njim i pokvario se. Da. Oću! Koje je tvoje? Oću da povučem! Oće i prika da povuče, ali ne može. Ja oću rakiju.
Pošto ovaj deca nisu normalna, morali smo doći u rodić. Ne možemo iza svima na kraj tek tako i onda evo vidi već je naša šta noća, no za šta će troši pare. Dosadan si, sad čekaj, došli si po čokoladu, kreni po čokoladu. Ajde, kreni, brže. Mislio sam da će duleti ono, ali nažalost nije. Može vidjeti ove sreće. Samo on ima pojma da... E, nećemo potrošiti ništa pare skoro. Šta ti radiš? Rekli smo da smo došli po čokoladu, ovo ti gledaš igračke, brate. Da. Ajde, nisam ponovno par, kreni. Ajde, probiraš čokoladu. Možda se vratimo nazad do traktora, važi? Ako budeš dobar, izabereš čokoladu, onda ću da kupim traktor. Ali možda budeš jako fin i dobar, važi? Ali ajde, idemo prvo čokoladu da biramo. Slago sam ga, nisam ni trepnuo. Milko, 300 grama. To moraš podeliti sa njim, razumeš? Ali to je... E, ja sam puno 1000 dinara, s razlogom. Ja namrno, znam da sam puno više. Brate, ne možeš da bacaš smeće tako, pokupi to, Uroše. Ajde, ti si mlađi, molim te. A, mlađi? Ajde, please. Hvala ti. Šta on radi? Ja, šta misliš da ga mi slučajno zaboravimo ovde? Ajde, molim te. Napokon smo došli do slatkiša. Kako mi ćeš da kupiš? Ti ćeš to? Da. Ta tvoja je 400. Nego? Daj nešto jeftini, ajde brate mili da možemo kupiti više stvari. Aha, jasno, bravo, bravo majstore. Sad si ti uzeo da vidim, možda mi pokažeš. I šta je to? Keks. Opa! Čokolade. Probao si ti ovaj keks? Mm-mm. Ne, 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 dosta ti je jedan taj. Dobro, idemo! Ne možeš to, ne dolazi u obzir. E, alo, momci. Jebao sunce, vrat. Ajde ovo, kako se zove, molim te. Ovo je neke njegove ideje. Ne, ovo, na primer, nećemo. Šta je ovo? Snack, najlepše želje. Ajde to može, ajde. A ovo se ima šta će jedno ovako. Onda to vrati, uzmi snack, najlepše želje i ćao. Ne mogu sad, tatko. Eno, stani tamo. Koliko imaš ti para? A ne možeš sad traktor da si kupio svega, mega, brate, nema više para za traktor. Razumeš? Tik-tak! Odakle sad? Ne znam. Ej, vidi, evo 1000 dinara. Ja ću vraćati, brate, ako ne bude dosta. Gde su ti pare? Gde su pare? Šta misliš, brate, da li moramo sad i tu trošiti novca? Evo ga, kreće! Ne znam šta kreće, ali kreće. Tvoj naročnici, da tebi da ubacim. Izvini, brate, ja sam mislio da će tvoj da pršće. E, ali... Ja ću ono, bre. Ajde. Ima ti čavore. Ide tu, Uroše! Pršći, pršći! Ono sam nju uvijek na tebe, samo prskaj. Nekad sam petkom uveče, brate, izlazi u grad, pio, žurkovo. A gle sad ovo. Sad, brate, jedno dete vozi i lupa se, drugi prska po svemu. Bolje nego kući volan. Da, dovoljno. Ali serve. Vidim. Kakvi su slatkiši? Dalje, fino. Aha. Jeste, a? Drago mi. Jesi ti zadovoljan? Ostavi taj posljednji, to jest ostavimo još makar dva. Mhm. Please. Mhm. Da li bi bio ljubazan kad pojedeš to da se vežeš pa da idemo kući?
Dobro, kad pojedeš to veže, svi idemo kuću, veže. Dan dva. Znači, kao gorila da se penje, a ne dete malo. Inače, spavali smo svi pojedno. 7:30 do 8 sati. Neki od nas smo uspjeli malo više da, da izgulimo, ali kao što vidite, deca su spremna, barim ovo dete je spremno za gas. A da vidimo gdje nam je Uroš. O, Uroš gamer. Kako sranje praviš ti? Mjena! Ne teri se konju. Nemoj da vadi se! Evo vidiš tamo rova koji nama je bilo kad smo bili mali. Ja sam htio da si igra miru, lijepo. A ti si bila isto ovako nenormalna kao tvoje dete. Jel tako? I maltretirala sve okolo. Vidi kako on dobar, ono je da igra igrice. A ovo će biti divlja. Jel tako, kozo? Ne mogu više s decom unutra, izveo sam ih napolje. Idemo da tražimo drekavca. A drekavca ćemo naći u garažu, očigledno. Što se otvori oči? Da mi sveća sunce. Sunce ti? Da. Šta je s tobom, mačko? Sunce tvoja. Mijana! Mijana! Što zdariš? Što tu radiš? Što te vidim? Vas dvoje se volite? Joj, nemoj tako jako da je voliš, bože mi. Nemoj odmah telefon, mani se telefona. Bićeš kameraman kad porasteš, ajde. Ali ja, deca idu tuđe dvorište. A bitno da su dobro. Šalim se tamo, nisi ti dobro, deca baš su ovaj katastrofa, znači ništa ne slušaju, jako su zahtjevni, stalno hoće nešto od mene, tako da... Mijana! Hoćemo sad trkati da vidimo ko je brži. Da. 3, 4, sad! Brzo, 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 brzo! Ne možemo da stignemo Uroša! Ja, šta je ovo? Brzo, trči, trči, trči! A, Uroš je brži! A, ne možemo da ga stignemo! Šta se dešava? A, jau, ne! Jau! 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 Ko će biti brži? Ko će biti brži? Jau, Uroš je brži od nas! Uroš je brži od nas! A, bravo, Uroš, brži si! Pa, ajde sedi lepo. Te ja pitam nešto. Da? Je li tebi lepo kod mene, brate moj? Da. Hoće ti dolazit ćeš da se ti ja družim ovako? Hoćeš? I sad hoćeš da trubiš, jel da? Čakaj. Ko to smrdi od vas dvojice, debeli ili ti? Šta je pas? Ajde, hop. Ja ga je debeli došao da se voza s nama. Možu gasi brisače? A u tu da upojim. Ja, to si mi ti privezak doneo, jeli? Da. Hvala ti na tom privezku. Go, go, go! Nemoj, nemoj, nemoj! Go! Aj, stisni malo gaz tamo dole. Eno, ono tamo stisni. E, ajde. To! Dobro, dosta, bra. Odlično, idemo dalje. Da li se uzbuđen što smo ostavili mi ono idemo sad u destileriju? Da. Da? Možda nije što ti piše na kapi to, brate, mi je baš i dobra kapa. Jel to kaže influencer? Aha. Jesi ti influencer, brate moj? Ha? Ne. Nisi influencer? Dobro, ajde. Ne znam da ste ikad gledali Shining, mislim da je Shining u pitanju, ali isto ovako imamo oni mali na početku, brate mili. Što vozi? Isto ovako izgled kao Uroš. Šta te? Boli me noge. Od čega te bole noge? Od bajza kako ja vozim. Pa ajde, ajde, stisni malo zube majko mu. Možeš ti to, ajde. Ajde, da ti pripomognem, čekaj. Da. Ajde. To, majstore, vozi brže. Što ostavljaš, teško je? Da. Dobro, ajmo peške onda. Može? Brate, ovo stvarno nije u redu. Dođeš sa mnom peške, posle s dedom bežiš ajmo na trotinetu. Opa, čekaj, ubacimo u brzinu, idemo. Brate, ti se samo vozaš, a? A ko će ovo da vrati na mesto? Kaka ti ova muzika? Ajde, čao! Svuda pođi, kući kod mame i tate dođi. Jao, živote! Sad je on njihova obaveza.
E, za vas koji niste upoznati, Božar inače je mačka od moje mami i tate, ali ono, on je lokalni mačor. Ovo je Juicy Vođok, Igen Bazmeg i ovo Vođ. A ovo nam je Matrinoa, gde si Matrinoa, he? Šta kradeš? Jabuku? A, dobili smo i kolaču, tako da... Mi volimo ići kod baki i dede, jel da? Ajde, prijatno ti bilo. Ja sad, ko njede ove jabuke, ti gospođe jede šokoladu, a? Kaka je to frizura, vidi. Spreman si da idemo? Gde? Kod mame i tate. Ne iđeš kući? Zašto? Al moraš kući, brate. Nemaš izbora. Hoćeš ti kući, lepotice? Nećeš, hoćeš? Ne, ni ti nećeš kući. Brate, vas dvoje ste stvarno nemoguće. Nemoj da daješ. Ovo je debeli, dobro je debeli, nije tekila. Da nismo pomešali kerove. Frizura je, frizura je, znači... frizura ti je vrah. O, kako si lijepa, slatka, joj! Joj, ja si ti mi srta auto sada, a? Ti s tom čokoladom, ti s jabukama. Ajmo! Ako i vi želite da vama deca plaču kad vam dođu u goste i da vam prave sranje kao ova dva mala smrada, nadam se da sam ih dobro snimio, ostavite like, share i subscribe i sve to što treba da radite, kako zove, da bi ja i bio bolji youtuber. A mi se opet vidimo za par dana u novom videu. Bye!